Starim drumom pa kroz seno jedan mačak lenjo krenuo. Čas mjaukne, čas se stiša, mačak traži malog miša. Kad odjednom brk mu frknu i u levo rep mu strknu. Kad pogleda mačak pravo, vide jaje skakutovo. Skače jaje koje kud, mačak misli da je lud. Ali jaje neće stati, poče mačor da ga prati. Uskim putem sve do štale, oko kuće pseće male, pored krmka od 100 kila, do ašova i do vila, putevi ga zatim nose na još vlažne senokose. Gde će ovo jaje doći, prati mačak sve do noći. Preko brda i voćnjaka sve do zvezda i oblaka. Na mesecu malo zasta, tamo živi jedna lasta. Šokantno je mačku bilo gde se malo lašče svilo. Ispričat ću Keru Peri, živi medved na Veneri. A kit jedan nebom šturnu, ladno živi na Saturnu. Ali jaje skače samo po svemiru tamo amo, preskočilo zvezdu žutu, hita jaje mlečnom putu. Prati mačor i nestaje, po kosmosu juri jaje. S leve strane u krivini na lagodnoj tu visini preneražen mačak blene u leteće dve sirene. Ma je li ovo san ili java ili je meni luda glava? Na Neptunu raste trava, tu krilata pase krava, videh mrava, sretog brava, sve u svemu baš je strava. Da pobegne jaje preti eno jezdi na kometi. Sada mačak isto mora da uzjaše meteora. I juri jaje i nehaje, a i mačak gas dodaje. Tada začu strašnu lupu i ugleda crnu rupu. Nije dobra ni fina ta kosmička veš mašina. Njoj se ne sme blizu prići, već je treba zaobići. Kad odjednom jaje stalo, zadrhtalo beše malo, tada puče na dva dela i proviri glava bela. I kresticu malu ima, ovde nešto baš neštima. Gleda mačak, ne veruje, mali petlić sam putuje. A dopuni ovu sliku jednoglasno kukuriku. Tu se mačak probudio, sanak beše sjajan snio, protegnu se i mjauknu, kad odjednom on ustuknu i pogleda u daljinu pravo, nosorog mu reče zdravo. Tu postavi pitanje goruće, ljudi moji, je li ovo moguće?